Danas smo imali jedan od najlepših događaja u poslednje vreme u Skupštini grada Beograda, jer je 75 gerontodomaćica dobilo stalno zaposlenje, znači sa ugovora o privremenim povremenim poslovima, zaposlen su za stalno u Skupštini grada. Sa ovih 75 gerontodomaćica mi ćemo imati 732 gerontodomaćice, umesto sadašnjih 657, koje inače pokrivaju preko 2300 ljudi koji su stariji, čija je prosečna starost preko 80 godina, i pomažu im nekoliko puta nedeljno kako bi mogli da imaju normalan život u trećem dobu. Ova usluga je veoma važna za građanke i građane Beograda, s obzirom da smo mi sve starija nacija, ova usluga će se širiti. Veoma sam srećan što smo smogli snage, što imamo finansijske mogućnosti da ovih 75 žena budu zaposlene za stalno, jer smo na taj način njima obezbedili sigurnost koju do sada nisu imali. Ono što želim da kažem, i to želim vrlo otvoreno o tome da pričam, to je da ove žene, verovali ne, primaju iznos minimalca, a on je trenutno negde oko 32.000 dinara na teritoriji Republike Srbije. Jasno je da sa 32.000 dinara ne možete da živite normalno i da to nije novac koji može da plati, ne postoji mnogo veći novac da bi mogao da plati njihov rad i ljubav koju ulažu prema svojim korisnicima, ali to nije novac koji je dovoljan da bi one mogli da rade. Sa povećanjem minimalca koje je najavila vlada Republike Srbije, njihova plata će biti oko 37.000 dinara. I to je nedovoljno. I zato će grad Beograd, to će ja već uraditi sutra ili prekosutra, uputiti predlog nadležnom ministarstvu vlade Republike Srbije da se povećaju koeficijenti za gerontodomaćice, jer mi želimo da mi isplaćemo platu od najmanje 50.000 dinara. Imamo novac u budžetu za to, treba samo da nam dozvole i to ćemo sigurno uraditi, jer zaista mislim da je to neki minimum da bi ove žene mogle da se posvete svom poslu i da ne moraju da rade nekakav drugi posao za ovaj koji rade i da jednostavno mogu normalno da žive od svog rada. Takođe mislim da treba obratiti generalno pažnju na ljude koji su zaposleni u ustanovama socijalne zaštite. Imali smo sada povećanje plata u zdravstvu, što je dobro, ali ustanove socijalne zaštite na neki način su ostale po strane, a njihov posao nije ništa manje značajan, jer ne bih želao da rangiram bilo čiji posao. Svako radi svoj posao u skladu sa svojim obavezama u društvu i svaki posao podjednako važan, ali mislim da je veoma važno da se obrati pažnja na ustanove socijalne zaštite, jer tu imamo ljude koji rade ne samo gerontodomaćice, koji rade imamo socijalne radnike, koji rade veoma teške osetljive poslove, imamo druge ljude koji su zaposleni u ustanova, a čije plate nisu mnogo veće nego plate gerontodomaćica, možda 15-20 hiljada dinara više. Želimo da i one budu plaćene, da ti ljudi, te žene i muškarci budu plaćeni adekvatno, i o tome ćemo razgovarati sa nadležnim ministarstvom u vladi Republike Srbije. Znači, beogradski budžet je dobar, hvala Bogu, naš budžet je preko 1.200.000.000, možemo adekvatno da platimo ljude koji rade, a mislim su gerontodomaćice možda prve na spisku ljudi čiji je rad, nažalost, potcenjen. Kad kažem potcenjen, mislim potcenjen od strane nas u gradu i države, ako gledamo kroz plate. Mi se trudimo i tu je naša sekretarka za socijalnu zaštitu Nataša, koja zaista sjajno radi svoj posao, i možete vidjeti koliko su one zadovoljne u smislu da su dobijale solidarnu pomoć kad i drugi zaposleni u gradu, da smo im obezbedili uniforme, da smo obezbedili sistematske preglede i sve je to važno, ali je neophodno da njihov rad vrednujemo i povećanjem plata, i to će Beograd za svoje gerontodomaćice sigurno uraditi, makar to morao da potpišem i bez neke odluke, ali to već smo radili kad su u pitanju vaspitačice, pa će to biti i u ovom slučaju, jer te žene zaslužuju veće plate i dobit će ih sigurno, makar u Beogradu, zašto smo mi ovde u Skupštini grada nadležni. Tako da, velika je stvar primiti 75 žena u stalni radni odnos, to njima obezbeđuje sigurnost, obezbeđuje im ono što nažalost nemaju kroz ugovore sa privremenim povremenim poslom, to znači bolovanje, to znači odmor, a zatim radni staž, sve ono drugo što nažalost nemaju kroz ove ugovore, ali sada ćemo se pozabaviti time da one budu i adekvatno plaćene.